Ogranak opštinske biblioteke u Padini tokom trajanja letnjih meseca i najviše posećuju deca nižih razreda, ali i meštanke Padine koje se najčešće odlučuju za beletristiku i naslove domaćih i stranih savremenih autora. Padinci preko leta čitaju raznu literaturu, baš ne bi mogli samo jedan žanr da odredimo, ali normalno najviše se čita beletrije, lepe literature, to nose i na more i na bazene i tako, verovatno vikendom, malo kad imaju vremena kući. Deca najviše uzimaju knjigo koje imaju lepe ilustracije, manje možda tekstova i tako se druže sa knjigom. Obično su to čitatelji od prvog do četvrtog razreda. Oni su najverniji knjizi i knjiga im je najbolji drug. A od odraslih ipak, ja mislim da ovog momenta najviše čitaju žene u Padini, a normalno imamo i studente i srednjoškolce i muškarce koji čitaju, a nije eto tako zapažen broj. Zbog renoviranja Doma kulture, prostorije biblioteke se trenutno nalaze u osnovnoj školi u Padini, a tokom letnjih meseci radno vreme je od 8 sati do 15 sati i 30 minuta. Tako da će moći naši čitaoci da u to vreme iznajme knjigu, da dobiju neku informaciju, nešto da u biblioteci odrade, da nas posete. Inače, biblioteka je radila od 7 do 19 časova, od 8 do 19 časova, ali eto sad su letnji meseci i mi mislimo da će i ovo vreme da im itekako bude dragoceno da pozajme knjigu. Ono čemu se raduju kako zaposleni, tako i čitaoci, jesu novi naslovi koji se uskoro očekuju, a kojim će dodatno biti obogaćen fond knjiga. Mi smo iz otkupa Ministarstva za kulturu dali neku našu želju i poručili smo knjige za biblioteku, a žanrovi su isto različiti. To moramo da na neki način dopunjujemo naše fondove, pošto imamo naučnu literaturu i beletriju, dečju literaturu. Mislim, zaista mnogo se tu traži, mnogo se angažujemo ako možemo nabaviti knjige koje će koristiti i naši čitaoci, da ne stoje samo u biblioteci. To smo odradile i očekujemo sad prvu neku isporuku, da ćemo možda i do polovine sledećeg meseca prvu isporuku dobiti. Onda očekujemo iz donacije nove knjige, donacija Slovačke republike, i to očekujemo da ćemo porudžbinu napraviti početkom septembra, da ćemo do kraja septembra možda i dobiti te knjige. Knjige dobijamo i kao poklon od individua ili naših padinaca ili čak i Slovačke, onda od udruženja i Slovačke, tako da pored ovih donacija i poručbina, eto, nama dođe knjiga i od građana, od pojedinca, i mislim da time u stvari širimo i možemo više da biramo šta ćemo uvrstiti u bibliotečki fond.